Od početka ove godine, dakle 2011. Osam osoba u Leskovcu je sebi pokušalo da oduzme život. Sa ovog mesta na kome se sada nalazimo, to je isto pokušao da učini i Nemanja Mladenović, star 30 godina, iz Leskovca samo pre nekoliko dana. Odmah sutra dan, a kako sazna ekipa pretresa, jedna druga mlada osoba, 17-godišnjak, pokušao je takođe sebi da oduzme život sa zgrade preko puta. Logično je pitanje koje stalno postavljamo kada smo svedoci takvih stvari. Zbog čega jedna osoba, bilo koja, želi sebi da prekrati život? Pri kraju naizgled mirnog dana, 29-godišnji mladić popeo se na vrh solitera iznad nekadašnje prodavnice Kraš sa namerom da izvrši samoubistvo. Nakon polučasovnog pregovaranja sa policijom, mladić se ipak odlučio da ne skoči sa zgrade. Nemanja Mladenović iz Leskovca, rođen 1981. godine, popeo se na vrh solitera sa namerom da skoči. Mladić je pre dolaska policije, vatrogasca i hitne pomoći punih 20 minuta visio sa vrha zgrade. Pregovarači su, po gruboj proceni naše ekipe, stigli tek 45 minuta kasnije. U jednom trenutku, u nameri da pobegne od ljudi koji su želeli da razgovaraju sa njim, mladić se spustio preko zida i terase sprat niže. Nakon polučasovnog pregovaranja, mladić se sam ponovo popeo na vrh zgrade i prepustio policiji. Motiv za ovaj čin je, kako nam je rečeno od njegovih prijatelja, koji su sa ulice posmatrali čitav događaj, raskid sa devojkom. Inače, Nemanja Mladenović je, kako nam je potvrđeno, lečen od narkomanije na odeljenju zavisnosti opšte bolnice u Leskovcu. Neke vesti koje su se u medijima i natpisi koji su u medijima pojavili nisu verodostojno oslikali celu situaciju. U konkretnom slučaju radilo se o jednom slomu koji je više bio stresogenog karaktera. Radilo se o osobi koja zaista uspešno abstinira. Jeste opijatski zavisnik, ali je na dužovremenoj metadonskoj terapiji održavanja i to je pacijent koji je dosta redovan i koji nije pravio recidive. Ono što je problem kod opijatskih zavisnika je to što resocijalizaciona priča je vrlo spora. Resocijalizacija je postupak koji se vrlo retko realizuje uspešno, što će reći da opijatski zavisnici jesu u startu stigmatizovani. I uopšte svi oni ljudi koji se leče na našim odeljenjima sa nekim drugim diagnozama, prosto je u prirodi čoveka da sve ono što mu je strano i što njemu izaziva strah i što je nepoznato, automatski je razlog da se toj osobi nalepi etiketa. A onda, zatražila je da progovori pred kamerama, kako tvrdi, Nemanjina devojka ispriča svoju stranu priče. Sve je ličilo, nažalost, na 5 minuta slave 20-godišnje devojke. Imali smo neku kratku avanturicu, romansu, bez veze, mislim, poljubili smo se jednom i to je to. Međutim, on je to shvatio kao nešto ozbiljno, kao nešto mnogo veliko, čak je i hteo da me vodi kući, kod njega, kao što mi ovde kažemo. I kad sam ja shvatila da ja ne mogu sa njim i da se on meni jednostavno ne sviđa kao muškarac, već kao drug, i kad sam ja to njemu rekla, on je od tada poludeo. Prvo je počeo da preti kako će da se ubije, ja naravno nisam verovala. Onda je, kad sam bila kod njega, tri dana, morala sam, moji nisu bili tu, on je poludeo, uzeo je celu kutiju besendina, popio celu kutiju besendina i to sa pivom. I umeđu vremenu sam ja pozvala i policiju i taksi. Taksi je došao. To je bilo strašno. Stavili smo, sreća, taksi je došao baš na vreme. I zajedno smo i ja i taj taksista gledali kako on gura svoju majku da bi pokazao meni kako seče vene. To se desilo pre jedno možda
dva meseca, stvarno nisam sigurna. Kako došlo do toga da se ovo što nađe na vrhu sedamne spratne zgrade? Evo ovako, bili smo po radnjama, gledali smo, htjela sam nešto za sebe da kupim. A pošto on ima motor, da ne bi išla pešice, odvezao me do tu nekih radnji i onda sam ušao je za mnom, što ja naravno nisam htela, ne volim pratnju sa sobom. Kad idem u shopping, obično volim sama da idem i bez ičije pratnje. Ja sam mu rekla, pa zašto me pratiš? Ne želim da me pratiš. On mi je rekao, šta si rekla? Sramota te od mene. To mi je rekao. Rekao sam, ne, zašto mi je bilo sramota tebe? Samo sam uzela ovako jednu cipelu u ruci i samo sam osetila kako sam pala dole na zemlji. Sve mi je ispalo, torba, cipele, naočare, telefon, sve. Čim sam ustala, vratila sam se onako k sebi, opet me je udario i opet, znači tri puta. Ja prosto moram da priznam da sam bio frapiran dolaskom devojke, ovog mladića koji je pokušao samoubistvo, u našu redakciju i želeo da ispriča svoju priču. Ali tu se stekao utisak da, bit ću slobodan da to kažem, da je ona htjela samo da privuče neku medijsku pažnju na sebe, a da je nije bilo toliko stalo do samog tog čina. Nekako je to proživjela kao neki film, kao neki događaj koji se njoj desio, eto, pa zašto ne bih ja ispričala svoj deo priče? I naći se u centru medijske pažnje. Da. Pa jeste, nažalost, ima puno ljudi koji iz ovakvih situacija mogu da i žele da dobiju neku dobit u smislu, eto, privlačenja pažnje, dobit u smislu nekih drugih stvari. Nažalost, radi se također o osobi koja je naš pacijent. I onda me je rekao, izvini, molim te izvini, jel hoćeš da idemo kod mene? Ja sam mu rekla, posle ovoga, ne. Nije uludio. Si sigurna? Rekla sam da. Čutali smo jednu 15 minuta. Onda mi je rekao, je sigurna da nećeš kod mene? Rekla sam ne. Onda mi je rekao, ok, voleću te ja i tamo. Gde je tamo? Vidjet ćeš. Poljubio me je i samo je otišao. Znala sam da će nešto da uradi. Jer već se dešavalo da je radio takve stvari. A jesi li pao sa njim u trenutku kada je on pošao prema zgradi? Naravno, bila sam tu, ali nisam verovala. Mislila sam da će da ode i normalno ono uz pretnje da me pridobije. Ali nisam verovala baš da će toliko da ne razmišlja o sebi. Znači, nisi bila sa njim u tom trenutku kada je Ne. Kada si saznala? Saznala sam, ja sam negde u podsvesti znala da će on to da uradi. Zvala sam ga, pričali smo telefonom, gledala sam ga od ozgo na onom, ne znam, 15. 16. 14. spratu. Gledala sam ga, gledala, pričala mu, siđi, bit će sve okej, bit ćemo zajedno, obećavam ti, samo siđi, molim te. Ne, on nije hteo da siđe, samo mi je isključio vezu, prekinuo je i tako sam čula strane policije, bacio je telefon i prešao na drugu stranu, na ivici zgrade, sa zadnjeg sprata. I mene su onda doveli gore, znači bili smo svuda po 14. 13. 15. 16. spratu, čula su se stakla, lomio je stakla. Stvarno meni uopšte nikada mi neće biti jasno kako su uspeli da ga pridobiju, da ga spasu svi oni. Dobro, šta će sad biti sa nama? Sa nama neće biti ništa, naravno. Preporučeno mi je, nije bitno od strane koga, da ne idem u posetu u bolnici, naravno da neću otići. Ali želim mu sve najbolje u životu, nikad ništa mu nisam želela niti učinila, nažao. A za njega je nažao to što sam ja odbila da budem sa njim. Ja mislim da to nije greh, to je samo iskrenost i to je vrlina, zar ne?
Sutra dan, jedan drugi nemio događaj, odvio se bez prisustva radoznalih prolaznika. Kako nam je potvrđeno na odeljenju psihijatrije opšte bolnice u Leskovcu, jedan 17-godišnji mladić pokušao je također da izvrši samoubistvo, jer, kako tvrdi njegov lekar, ne može da se izbori sa nepravdom. Naime, već četvrti put se dešava da neko iz porodice njegove devojke organizuje grupu momaka da ga prebiju samo zato što ne želi da ostavi svoju devojku. Očigledno reč je o zabranjenoj ljubavi i mladić je pokušao da reši svoje probleme, nažalost tako što se najpre samo povređivao i na kraju poželao da skoči sa zgrade. 17-godišnjeg dečaka smo zatekli na odeljenju zaista vidno pretučenog svog modricama i zavojima. Često su pokušaji suicida među decom, čak imamo i pacijentkinju ovde na odeljenju trenutno koja je maloletna i koja je pokušala suicid u trenucima kada shvati da porodična priča koju preživljavaju njeni roditelji pa i sama maloletna osoba jeste nešto što ne ide u pravcu u kome bi ona želela, gde vrlo često kada se primer radi o brakorazvodnim parnicama roditelji ne razmišljaju o detetu već bi prosto da ga podele na dva dela. Dešava da tinejdžer ili dete iz te porodice praktično skreće pažnju na sebe tako što pije lekove, što pokušava da ujedini roditelje u zajedničkoj brizi oko njegovog urušenog zdravstvenog stanja. Dva pokušaja samoubistva u dva dana, jedno za drugim. To su dva pokušaja samoubistva za koje je javno saznala. No, postoji mogućnost da ih je bilo i više. Neka zvanična svetska statistika kaže da 1,4% stanovnika izvrši samoubistvo od svih onih umrlih osoba, 1,4% je sebi oduzeo život, što je prilično veliki procenat. A evo imate od početka godine, barem po podacima odeljenja neuropsihijatrije u Leskovačkoj bolnici, da je od početka ove godine 8 osoba već pokušalo da izvrši samoubistvo. Da li to znači da to u poslednje vreme postaje, nažalost, trend ljudi koji se nalaze u beznađu? Šta uopšte izazove čoveka da na takvu pomisao i ne samo pomisao, već i pokušaj da uradi tako? Ima mnogo ljudi koji pomišljaju na samoubistvo, a ne izvrše samoubistvo srećom. Vi ste upotrebili pravu reč beznađe. To je jedan od razloga, odnosno je jedno od emocionalnih stanja koje može da znači da se kod čoveka jave ideje o samoubistvu. Znači, beznađe, očajanje, to su neka takva osjećanja, vrlo neprijatna. Treba da imamo u vidu da osoba koja razmišlja o samoubistvu jako pati. Znači, to je jako intenzivna psihička patnja. Tako da osoba procenjuje da je njena situacija bezizlazna. To je neophodan uslov da bi neko uopšte pokušao da izvrši samoubistvo.